fotografiju možda Alenu i ponovo mu kaže ono što mu je rekao. Šta si ti, Alenu, šta? Alenu ne trebaju leđa, brate. On će sam da znaš, on je čovjek zreo, brate. A šta ćeš onda tada, da li ćeš tada ustati ovako? Ja neću da se ne, zato što ja znam ko je on, brate. 2 metra jedan od drugog. Razumeš šta je on? Šta je on? Đuk, 2 metra. Čekaj, šta si ti? Pa šta je Alen? Šta je? Zreo čovjek koji može reći situaciju sam. Pa Alen priča sa njim. Šta si ti, brate? Znaš onaj motor sa onom prikolicom? Znaš ono sa prikolicom, ona iz Prvog svjetskog rata? Pa šta si ti prikolica ima? Brate, ja ne branim ovde Alena, dečko. Pa nego šta radiš? Šta ti branim meni? svoj stav o ovoj priči. Alo bre, dečko vozi, Alen vozi sam. Šta ti njega? Ale vozi tamo i ovamo i vozi sve kako hoće. Evo, šta si ti vulkanizer? Šta, balansiraš gumu? Pusti mene tih fora, Đus. Tebe tih fora, pa ti si sam fora, evo. Šta je bilo? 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 Šta? A šta je bilo? Đuk, 2 metra. Znaš o čemu se priča? On je podržao moj stav. A ti nisi me saslušao. Ivan. Ko? Šta je bilo? Koji je tvoj stav? Rekao ti je pre nego što si ušao ovde, jebaću te klošeru kad uđeš, a sad ti podržava stav. Šta nešaš? Šta je bilo? Šta ima veze? Šta ima veze? Šta si rekao kad si ga gledao na ekranu? Šta si mu ti rekao? Šta sam mu rekao? Šta sam mu rekao? Šta sam mu rekao? Ajde bre ti, paljere, nemoj pališ. Gledaj, ja sam rekao sve što sam rekao za Milenu. Šta Ja sam podržao u ovom momentu. A u ovom, a? A šta kao karate u bulju juče? A sad kao je, brate, šopere i kurac, šta? Šta? Ja imam pravo da podržim bilo koga u određenom momentu. A to govori o tebi. A to govori o tebi. Šta govori o tebi? Šta ti sad kao braniš Milu ovdje? Šta me boli? Ja branim Milu. Pa tebe boli Nina. Sine, pa tebe boli Nina. Trkački konj iz Dubaja. Trkački konj. Prvo barem reci kobila, pošto je ženski rod. Ali tebe boli Nina, burazeru. Ne boli mene Nina, ona se prozvala ovoj priči kad sam se ja popedio. Ko se prozvao? Sam si mene prozvao. Ti si došao ovde i krenuo se Krenuo si sam da se raspravljaš. Idi se presvuci pa pričaj nešto. Dobro. Šta je bilo? Ko je? Šta je bilo? Sedi, Ivane. Možda ću izdimati. Ivane. A ja krade da delujemo da možda može da se radi svojoj roditeljima Ne treba da se radi, ne, roditeljima ne treba se radi. Tiho. Braće i sestre što ima treba da se nađe. Šta opet? Zaključavali ga u sobe. Šta je bilo, bre, ko je uzrok? Šta je bilo? Pa nije on uzrok. Nije on uzrok. Šta je on uzrok? A znaš kao si ti nastupom, šta si rekao? Šta je sad nešto recite kao svi ovde. Pa da, svi ovde. Ali ja sam primetio da